jedan od tih je i ulica Maršala Tita. Moram da kažem problem koji su sami građani inicirali, odnosno problem koji su stvari, na koji su ukazali, ne inicirali, no na koji su ukazali sami građani, jer mi smo kao lokalna samouprava raspisali konkurs, dobili projekat i po tom projektu je krenulo da se radi. E to što na terenu nije to izgledalo onako kako je bilo zamišljeno ili kako se pričalo, na to su građani ukazali posle tih, da kažem, građanskih reakcija i mi smo reagovali. To što vi kažete da, da se predugo rešavaju problemi, to mogu ja da kažem da se slažem sa vama, ali prosto projektanti tako rade. Znači, mi smo nakon ove naše, odnosno one naše emisije tada, imali sednicu skupštine na kojoj smo i odlučili da radimo reviziju tog projekta, da vratimo stvari koliko toliko na prethodni nivo kako su sami građani hteli. Nakon toga smo razmišljali čak i o raspisivanju jednog referenduma u samoj inače ulici, ali smo odustali od toga iz razloga što bi to već bila politizacija i nismo hteli, znači, da se upuštamo u jednu takvu priču. I na kraju smo ipak odlučili, znači, da radimo onako smo dogovorili na samoj sednici skupštine, odnosno reviziju projekta. Raspisana je nova nabavka, projektant je isti, znači, koji radi reviziju projekta, trebalo je da bude, znači, u nedelju, pa, znači, do nedelje, pa do nedelje, pa do nedelje, sada je zadnji rok, odmah posle praznika će biti projekat na terenu i ljudi mogu da rade. Nikakav problem, znači, nije, ja ne znam, znači, da je bilo koji projekat tajna, znači, svako može da vidi projekat. Samo da se izvinite, ko je projekat? Emil Jotov. Ili, kako se već zove, njegova... Dobro. On je, u stvari, konkretno, znači, kao lice, građevinski inženjer. Emil Jotov, i on je tamo bio, znači, na terenu. Emil Jotov. Jeste. Dakle, radit će se revizija projekta, jer mi smo tražili takvu reviziju projekta, da se ponovo omogući kanal koji je postojao i sa zapadne strane, znači sa zapadne strane, da ipak ostaje, da se ulica malo spusti, znači, odnosno, znači, da se napravi još jedan pad ulice prema zapadnoj strani, da ne bude izdignuće onako kako je bilo, pa su ljudi imali problema sa ulozima. Ostaće trotoar na toj strani, samo će biti nešto niži, ostaće iz razloga što se ulica spušta i logično, znači, da ipak postoji nešto što vezuje tu ulicu, jer će voda koja ide prema kanalu oštetiti samu bankinu ako nema, odnosno samu stopu ulice ako nema trotoara, pa smo ipak rešili da ostane trotoar na toj ulici. Tako da mislim da će na taj način biti ispunjene sve želje ovih meštana koji se nalaze u donjem delu ulice. Gornji del ulice jeste komplikovan, jeste on komplikovan, ali tu je i drugačiji izgled terena, drugačije se ulazi, jedan deo će biti, uglavnom će se, znači, ići u izgradnju tako da meštani budu zadovoljni, generalno, a da opet ne ugrozimo odvođenje atmosferske vode, znači, kroz ulicu i samim tim ne ugrozimo kuće tih meštana. Tako da mislim, znači, da će posle ove revizije biti zadovoljni. Inače, izvođač radova Drumovi konkretno, znači, bukvalno čeka, znači, da stigne projekat, znači, da možda počne da radi. Tako da, jeste, građani su gutali prašinu, srećna okolnost je bila što nije bilo ozbiljnih padavina, znači, da dođemo i do poplave. Potrajalo je, traje, ali nije to u rukama lokalne samouprave, znači, da su odluke kasnile, nego se kasni sa izradom tog projekta. Ali se za vas, počinjete da vladate nekim detaljima koji nisu vaši, ali mora da se kaže. Oni su pomenuli to da širina ponovo zabude širina. Širina, znate kako, ona će biti onoliko koliko je moguće, znači sad ćemo vidjeti šta će projektant da da, zato što vi imate ulicu koja s jedne strane ima kanal i s druge sad strane ima kanal, koja ima svoju, znači, stopu, kanal mora da bude ispod nivoa ispod nivoa temelja te ulice. Znači, to je, da ne bi ugrozio temelje, znači, same ulice, i znači tu mora da se napravi struktura samog, znači, kanala takva kakva jeste, kakva mora da bude, i od toga će zavisiti u stvari koliko će biti širina ulice proširena više ili manje. Ona će imati tu svoju bankinu kako je imala i ranije, tako da ljudi neće imati taj osjećaj da je ulica uža. Ona nikad nije bila uža, da se razumemo. Znači, asfaltirani deo nije uži nego što je bio asfaltirani deo, nego je postojala s levi sa desne strane bankina koja je bila neasfaltirana i ljudi su koristili tu bankinu. U trenutku kada je ulica bila propala, znači asfalt je bio propao prilično, to se praktično nije ni videla razlika između asfaltnog dela i ovog dela koji nije bio asfaltiran, ljudi su ga koristili i činilo im se da je ulica šira nego što jeste. A
Ona će imati tu svoju bankinu, da se razumijem. Ona će imati tu svoju bankinu, s tim što će ovaj asfaltni deo da bude onoliko koliko je moguće u datom trenutku. Ali neće biti nikako uži nego što je bio. Sad, neću da nam dokapišem, nego znam dobro. Oni pregovaraju zašto se ne pojavite tamo. Znate šta, ja sam se pojavio jedan tamo kada sam smatrao znači, da je to nužno. A nužno je bilo znači, da se pojavim, da se lično uverim u situaciju na terenu, da vidim da li je to baš tako ili nije. Da li su u pravu projektanti, nadzor, da li je u pravu arhitektica koju pominjete, da li su u pravu građani znači, koji tamo se bune. Tada sam znači, obišao. Tada sam video svojim očima gde su problemi i probao nakon toga sa projektantom da neke od tih stvari, se predavim se izvođačem, moram da kažem, da neke od tih stvari dovedemo u drugačiju poziciju. Namjerno kažem da sam i sa jednim i sa drugim, jer znate, možete vi da želite, mogu ja da želim, ali ako stanje na terenu ne dozvoljava znači da se nešto radi, ja sam da čujem i projektanta, ali i izvođače da li mogu ošto znači da rade onako što on predviđa, ili da čujem i njihove ideje. Tako da sam zbog toga izašao tamo. A ne izlazim znači naknadno, niti ću izlaziti naknadno, jer uopšte znači ne želim da politizujem sve ovo i da sad imamo tamo nekakve zborove i mi ćemo sada pričamo. Da. Oni imaju svoju mesnu zajednicu, imaju tamo gde podržani su u svakom slučaju od mene. Oni pregovaraju da nemaju informaciju. Ja ne znam koju informaciju oni nemaju. Informacija od poslednjeg, evo recimo Rezeri, pretpostavljam da ne znaju za novu javnu nabavku, da je protok vremena veliki od poslednjeg kontakta do, evo, do današnjeg dana ili do posle praznika. Znači, što se tiče protoka vremena, ja sam rekao, volio bi ja da se neke stvari rade mnogo brže, ali one se ne rade brže, znači u sistemu lokalne samouprave kakav jeste, ne u Dimitrovu, nego generalno. Znači, ja mogu da vam pokažem i vremenske rokove. Znači, kada smo mi razgovarali sa građanima, kada sam sa vama razgovarao, kada je zakazana sednica Skupštine, šta je rečeno na sednici Skupštine, kada je nakon toga smo se obratili građanima, kada je razmotren raspisivanje nekog referenduma samo na toj ulici, kada su oni imali svoj sastanak, znači, i tako je, sastanak, znači, u mesnoj zajednici odlučili o tome, kada je lokalna samouprava raspisala konkurs za izmenu projekta, znači, sve to možete da vidite. To su prosto koraci koji zahtevaju vreme. Znači, ja bih voleo da je to ranije, pazite, svima je u interesu, uključujući lokalnu samoupravu prvenstveno, da se ovo što pre završi. Tako da, nemojte misliti da mi imamo želju znači, da rastežemo nešto. Da. Jer sa rastezanjem vremena mi samo možemo da upadnemo u problem. Mi, kao lokalna samouprava. Zato i nama bitno što kraće. I mi stalno jurimo projektanta, ja vam rekao znači, malo pre. Biće za nedelju dana, pa za nedelju prošlo tih nedelju dana, mesec dana. Da još uvek nemamo reviziju projekta. Poslednje, znači, posle praznika će biti sigurno. Ajde da ga čujemo i to. Koliko je rok bio za tu reviziju projekta? Ma rok je bio, ne znam, mislim, 15 dana. Znači, ali za 7 dana je bilo obećano. Ali, gledajte, kad govorimo znači, o rokovima, morate da znate i taj problem. Zakon o javnim nabavkama ima milion dobrih i milion loših strana. Da se razumemo. Mi vidimo uglavnom loše strane. Zakon o javnim nabavkama, između ostalog, jedan od tih problema je i su i rokovi. Postoji, znači, definisano. Šta su rokovi? Postoji kazna za rokove, ta kazna je smešna, da vi nekome, znači, ne znam, ako ne ispoštuje rok 5%, ne, možete da oduzimate, znači, ne znam koliko para na dnevnom nivou, ali do maksimalno 5% od iznosa projekta, briga njega. Da. Za tih 5%, znači, i nemate rešenje, i onda vi morate da budete na neki način, neću kažem snishodljivi, ali sa njim u nekim dobrim odnosima, da bi probali nekako što pre da dobijete projekat. Ne sa njim konkretno, sa ovim licem, sa svima njima.